Ahí de, y de mo. Y de. Y de mo. Ahí. Ahí. Idemo u parkić, ajde. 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 O, o. Šta je peta, di ćemo? A? Di ćemo? A? Idemo? Ajde, doći. Ajde, idemo. Hoći. Ajde. Ajde, ajde. Bravo, Peter. Bravo. Bravo. Opa, pazi, moraš paziti. Moraš paziti. Sve je bilo. Čekaj. Šta je uzela sad nešto? To mala Dubravka. Mi smo s tvojom mamom išli u školu i u vrtić i sve. Pa znaš ti to? I rođen dan je. Da, to su bila Ćiš vode?
Bila cijelo jutro, joj je oko sužilo, skremica od protiv sunca joj je ušla u oko. Pa sam se i uplašila. Mm-hmm. Već sam smislila ispriku. A zapravo nema isprike, ja sam joj dala da se malo i ona maže. A nema što izbjeći ovoga baš. Znaš, ako joj namažemo ovako ruke, ona ovak napravi. Gdje baki tu šibicu? Hvala. Tu su sjedili. Ali gle ovo! Bravo, kako si spretna. Kako si spretna. Šta si spretna? Pa su se zaprašili. Ajde vrati to sada tamo, ajde. Ajde vrati. Ajde vrati sad tamo ovaj kantice. Ajde vrati kantice, ajde to je curica. Čije su to kantice? Kantice su od... Aha, tamo kod vas, dobro. Okej. Šta je bilo? Šta je bilo? Kako su to sad? Šta, voliš skakat po daskama ovim, a? Ne voliš skakat po daskama? I joj, ajde još, još, još skači, ajde, ajde, još, ajde, skoči, skoči. Skoči! Bravo, bravo, viš kako ti znaš skakat. Ajde, skoči, skoči. Bravo. Ajde, skoči, skoči. Odlično. Bravo, kako znaš skakati, ti znaš skakati. Znaš skakati, Petra. E, idemo dolje. Ajde, idemo dolje, veći. Ajde dođi, idemo, ajde, idemo, ajde, vruće, ajde, daj vruće nam je, ajde dođi. Idemo. Thank you.
Ja? Ne ide. Vidiš, sad te malo posnimim ovdje. Ajde.